I pozdrav, smo došli u Pro Track Minecraft. Danas igramo Minecraft, ali želim da pokažem nešto. To sam naišao sad dok sam igrao malo Create, bilo mi je dosadno. Pogledajte što sam našao. Znači, neki kanjon, veoma je ekstra kao što i sami vidite. Sad sam dosam neke bakle, izvinite. Morate da vidite ovo, znači mnogo ekstra izgleda. Ja ovo kad sam išao nisam mogu da verujem koliko ovo dobro, pogledajte. Koliko rudi ima, koliko ima svega ovdje dole, znači. Ovo, video sam više puta, ne odlučio se sad da snimim, pošto ovo je baš onako, video sam svašta, ali ovo još nisam. Tako da nadam se da vam se svidjelo, hvala što ste gledali, vidimo se uskoro, ćao!